Mi smo u karijeri, pravac ispred nas, ne može da se odoli Savine, nagazi ga. Mislim, 27 litara, pa ja ne znam koliko da trošiš, ali kada te 100 eura košta 200 km, boli. Boli, brate. Ono, osjećaš se kao da te neko reketira. Osjećaš sve najnovije automobile, kada budeš putao, spavat ćeš u najluksuznijim, najboljim hotelima i bit ćeš plaćen za to, da li želiš. Golf je tačka A, tačka B. Golf GTI, ako odlazim u onu sferu koja mene lično zanima, ta sportska vozila, Megane RS ga jede za doručak. Ubija ga, u svakom pogledu ga ubija. I igrom slučaja, ja sam ispekulisao da će 997 da skoči sa cenom i da je sada prava prilika da se taj auto uzme. Dolazi, cene bukvalno u 6 meseci raste 10.000, ja ono u fazonu to je to. Da li da ga prodam sad? Ne. Cena još skače, izleće opet kombinacija, guraš priču, uzima se još jedan i ja u dva dana ponudim oba da prodam i u dva dana dođu dva kupca i prodam oba auta. I ja završim s parama na gomili i zaradom od tih automobila sve na gomili. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Alfa Cruise serijala na Alfa Adrenalin YouTube kanalu. Iza mene se nalazi auto koji vam je možda dobro poznat nekima od vas, a njegov vlasnik je moj imenjak, Aleksandar Savin. Uj. Ćao, brate. Dobrodošao. Idemo brzinski na pregled automobila da vidimo šta to tako specijalno kolega Savin vozi i onda idemo u vožnju. Ako niste pratili moj lični YouTube kanal gde sam pričao o ovom automobilu mnogo detaljnije, sada ćemo napravimo mali uvod, odnosno preview, šta je 997.2 Turbo PDK. Iako deluje kao bilo koji 911 Turbo, od obične karijere se razlikuje mnogo, to bukvalno je kod nekih automobila, oni to razvrstaju u dva modela, ali Porsche drži tu 911 igru onako u jednoj liniji, da kažem. Automobil 3800 kubika, motor, bokser, 500 konja, 650 njutna, PDK menjač duplo kvačilo, 7 brzina. To su neke osnove karakteristike, ubrzanje od 0 do 100 3 sekunde, ubrzanje od 0 do 200 oko 10,5 sekundi, 402 metra 11 sekundi. To su za ove što se lože na brojke, neki osnovni parametri da mogu da kažu da ovaj auto je brz ili nije brz. Estetika, kako da prepoznate turbo od obične karijere, prvo što ga odaju su ovi usisi na zadnjim krilima. To zapravo nisu ni usisi, to su, da kažem, usmerivači vazduha kako bi motor imao bolje hlađenje i da bi automobil bio aerodinamičniji. Tu je i spoiler zbog te aerodinamike, jer maksimalna brzina ovog automobila je 330 km na sat. Šta bih još mogao da vam kažem o ovom automobilu? Generalno da je mnogo sposoban, mnogo brz, da može da se vozi svaki dan, uopšte nije neudoban, iako tako deluje. Jedino što je mana je buka, prozori su bez okvira, to znači da staklo nema okvir. Automobil je spoljašnje boje siv, znači GT Silver poznata Porscheova siva, a unutra je neka konjak boja, odnosno brown, što ga dodatno izdvaja u moru ostalih Porschea 997 Turbo. Kako se ja osjećam dok vozim ovaj auto, u smislu da li me radi? Ja moram da kažem da mene Turbo ne radi toliko koliko me radio 4S, prethodni Porsche koji sam vozio, zato što je previše savršen, automobil sve radi kako treba, brz je, deluje da može bilo ko da ga vozi i to mu je mana. Tako da već sam u potražnji za sledećim, ali tržišne cene su ludačke, svi znate da cene automobila rastu, skaču, takva je situacija i s ovim. Ovaj automobil je skočio za nekih 20.000 eura od početka godine, što nije mali skok s obzirom da nije auto od 300.000, pa kažeš 20.000 je u procentima malo, već je veliki skok. Ali, bože moj, nadam se da ćemo naći adekvatnu zamenu. A sada idemo u vožnju da Aleksandar i ja popričamo.
Za sve vas koji ste neupućeni o liku i delu Aleksandra Savina, osim toga što je po mom mišljenju najkvalitetniji videograf na našim prostorima i njegov iDoc Media. Za automotive content. Dobro, za automotive content. Ne smem da prozvučem zaslugu, ne smem. Dobro, pored toga, njegov otac ima porodičnu firmu Savin automobilski servis koji servisira Peugeot i Citroen vozila. Ali se Aleksandar odlučio da ipak ne bude u tom poslu, već da krene svojim putem. Kaži nam, brate, odakle ta ideja i kako si ono negde vremenom našao svoje mesto u videoprodukciji? Pa zapravo, kao što si rekao, moj otac je osnovao servis 92. godine, taj servis sad već postoji 30 godina, koji je baziran na Peugeot Citroen grupaciji, to je autoservis, znači ne radimo ništa osim mehanike. Bio je ovlašćeni nekada, sada više nije, zato što zbog spleta nekih silnih okolnosti, na kraju dana i bolje je što nije ovlašćen. U svakom slučaju, otac, sin, postoji i generacijski jaz i jednostavno nismo mi mogli baš da se nađemo u tom poslu zajednički. Ja sam imao neku viziju, on imao neku drugu viziju, ali takođe ja sam svoju, da kažem, mladost posvetio sportu, što možda nikad nisam ni pričao o tome, ali sam se profesionalno bavio plivanjem i nekako sam taj plivački zanat kao plivač naučio je dosta dobro kako funkcionišu treninzi i sve to, a i uz to kad se profesionalno bavite sportom vi imate nekih 12 treninga nedeljno, tako da ne ostaje baš puno vremena za neko učenje zanata ili za bavljanje nečim drugim. Ja sam išao celu srednju školu vanredno zbog toga, nisam mogao da pohađam nastavu zbog treninga koji su bili nekad i u 3 popodne. I prosto kada sam završio tu plivačku karijeru i kada sam krenuo da malo radim tu oko servisa, nisam se pronašao u tom poslu, nismo našli zajednički jezik otac i ja. Moje prvo zvanje je bilo kao trener i uspešno sam radio kao trener 4 godine, a fotografija i produkcija uvijek bila hobi, gde sam ja dobio podršku od roditelja, u smislu radi šta ti se sviđa, ne moraš da radiš posao kojim se mi bavimo, to je skroz okej. I to je možda i najbolji savet i najbolja stvar koju su mi roditelji pružili, nisu me terali da radim nešto što ne želim. I sve je došlo prirodno. Jedan dan držao sam treninge, mene je pozvao tada Andrej Kulundžić, rekao, video sam tvoj rad, da li želiš da dođeš na razgovor za Top Speed? I ja sam otišao i tako je počela moja zvanično fotografska, da kažem, profesionalna znači plaćena karijera. Kako je onda tekao tok tvoje fotografske karijere? Ti si bio fotograf i na F1 takmičenjima, tako odnosno je, formuli. Tako je. Da. Da se vratim samo korak nazad, sve je počelo, moja fotografska karijera je zapravo počela od sajta koji možda neki stariji ljudi znaju, to je boot3.net, ne znam da li si ti čuo i video za taj blog. Oni su pisali dosta o automobilima, to je, mislim, blog klasičan, i imali su, i su se izvajali sa zanimljivim tekstovima, dobrim fotografijama, i to je neko novinarstvo. Ja sam tu počeo, naravno, iz ljubavi da radim, nije bilo ništa, to nije bio profitabilni blog, to je bio blog iz ljubavi. I tu je zapravo i Top Speed primetio moj rad na tom blogu i na Instagramu, zato su društvene mreže jako moćna stvar danas, jer nikad ne znaš ko će to da vidi. I odlazim u Top Speed, tu dobijam zaposlenje, tamo sam i pisao i vozio i radio, bukvalno je razgovor za posao je bio kao u nekim filmovima, jer ja sam došao i meni Andrej rekao, vozit ćeš sve najnovije automobile, kada budeš putovao spavat ćeš u najluksuznijim, najboljim hotelima i bit ćeš plaćen za to, da li želiš. Ili ima nešto dalje od toga. Plata ne mora. Da, bukvalno to mi je plata. Ne trebaju pare, to je to. I to je bio neka šansa koju sam ja dobio i sa Top Speed, kao što svi znate, magazin sa velikom tradicijom, sa velikim, mislim, dobrim testovima, poznata je novina globalno, ne samo u Srbiji.
i to donosi benefite kao što je i fotografisanje Formule 1. Bio sam akreditovan fotograf, bio sam 2 godine sam išao, bio sam nekih 5-6 trka, Austrija, Monca, ne znam, Monte Carlo 2 puta, to mi je omiljena staza. Kako to sve izgleda kad se nađeš tamo? Pretpostavljam da je ludilo na sve strane. To je jedno nenormalno ludilo, ti si izgubljen zato što ta staza nije ta staza kad je Formula 1. Kad odete tamo kao turista, kad je neki lokalni šampionat ili jednostavno track day i kad je Formula 1, to je kao da si u 2 grada. To je obezbeđenje nenormalno. Oni imaju kamere po celom tom, ceo grad je zapravo kamera i oni prate tebe, ti si akreditovan. 6 meseci je trajala akreditacija mene, jer su oni morali da provere da li sam ja bio privođen, osuđivan, jer ti kao akreditovan lik na Formuli 1, ja sam imao i lozin sa Hamiltonom, sa Verstappenom. Ja, ako sam neki debil, mogu da uzem da ga gurnem. Ništa me ne sprečava da tu uradim, da ga zagrlim. I onda moraju da vidi da li si ti zapravo normalan lik koji će smeti da se nađe na tom terenu, isto da i oni. Mogu misliti kakav je to osjećaj, prolaziš tamo, ono, u Hamiltonu. Bukvalno ludilo, jedeš sa njima, jer cela ideja tih njihovih kao padoka, tačnije padok je mesto gde se nalaze svi timovi i svaki tim ima svoj onaj kamion, imaju hospitality, što znači da ti možda uđeš tamo, popiješ kafu, pojedeš, oni spremaju ručak, ti si kao njihov gost, jer ti si medij, oni mnogo ulažu u medije, što na primjer na našem podneblju uopšte nije toliko dignuta svest o tome, ali društvene mreže, novine, oni shvataju da oni postoje zbog nas, jer ja ako ne emitujem, ajde ne ja, ali ako ne dođe neki veliki mediji, televizija i slično, i ako oni ne emituju da se formula desila, ko će da čuje? Zašto? I onda oni nemaju sponzorstva, od čega oni žive? Žive od autorskih prava. E, kad smo se dotakli sponzorstva, koliko košta ekspedicija? Evo sad ja, na primjer, kao laik, želim da odem da gledam formulu, koliko mene to može da košta ako si upućen u te cene? Pa zapravo nije to toliko skupo, sve zavisi gde se vozi koja trka, naravno Monte Carlo je najskuplji i karte su skupe jer nema dovoljno mesta, ali isto tako možeš se promuvaš tamo u Monte Carlo i da nađeš neku rupu između zgrada i da vidiš za džabe, što se kaže. Znači imaš put, naravno smeštaj u blizini je ekstremno skup u tom periodu, ali ako evo, dotako sam se Monte Carlo, možeš da odeš u mesto Ventimiglia, što je na granici samoj u Italiji je, i treba ti pola sata do staze i tamo je smeštaj, ono, 30 eura noć. Da, ništa, da, da, mi smo tamo spavali. Nije to skandalozno tako, a to traje cijel dan, tako je? To traje, da, tu postoje, znači, Porsche Supercup koji se vozi pre Formula 1, Formula 2, Formula 3, Formula 1 je glavna stvar, ali ti možeš da odeš, naprimjer, trka se vozi u nedelju, mi obično dođemo u četvrtak, gledamo treninge, hvatamo atmosferu, tu sve možeš da uhvatiš razne momente, sada da ne odlazim previše kako se fotografiše Formula 1 i koji momenti se kada hvataju. To sve ima na iDoc Media kanalu. Ima, da, ima, to smo pričali o tome. Ali generalno ti 4 dana živiš tu formulu, možeš i ti kao gledalac da odeš tamo, karta za trening 1 košta mnogo jeftinije nego karta za samu trku. Da, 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 a zapravo dobiješ slično, ako ne isto. Pa ne, dobiješ, znaš, trka je ono, ako bude neki što kažu 1-1 dueli, ti dueli kada se svi stvarno zapravo trkaju, a na treninzima ćeš da vidiš pogrešan setup, zaključavanje košnica, potencijalno lupanje, greške. Znači sve što je zanimljivo ti zapravo vidiš na treninzima. Pre ćeš vidjeti na treninzima i na kvalifikacijama. Kvalifikacije kad prave ono najbrži krug, oni često u trci ne postignu to vreme koje naprave na kvalifikacijama. Da, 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 da. Koliko je tebi kao fotografu bilo naporno to putovanje, odnosno tih par dana koliko si tamo bio? Pa, poprilično naporno, baš je naporno, zato što ti si tamo na misiji, ti nisi otišao tamo da gledaš i da se zezlaš, ti moraš tu da napraviš i neke fotke i neki materijal da isporučiš i ako ne isporučiš, to je fail. Da, da, da. Znaš, nisi otišao rasterećen i onda prvo imaš tu taj napor psihički koji u fazonu da li sam sve odradio kako treba, drugo trčiš, mi pređemo po 15 km taj dan na stazi samo pešačenja. Moraš da budeš znači i ozbiljno
Stvarno, da, fizički da. Moraš da se spremiš, da obuješ dobre patike. Bukvalno ideš na misiju, ideš u rat. Nosiš dva, tri objektiva, dva, tri aparata, to je sve teško po 15-20 kila, visi po tebi ranac sa dodatnom opremom. Teško je, nije uopšte lako. Svi kažu na Instagramu, a vidi ga, sliko je fjen, njemu je lagano. A ti izginu taj dan. Izginu. Poginula potrčas show. Da se malo vratimo na tebe lično, to jest na tvoje automobile. Kako je teklo tvoje neko iskustvo sa automobilima? Koji je prvi auto koji si vozio, pa onda sve dalje i dalje do Porschea kojeg danas voziš? Pa sve je krenulo zapravo, moj prvi auto koji sam ja želeo da bude je Citroen C2. C2, VTS, to je meni bila neka vizija kada sam položio vožnju, to je... Znači, imao sam tih nekih 17-18 godina, ja sam prva generacija sa probnom vozačkom, što mi je bilo dobro jer nije bilo ovih restrikcija sa konjažom, mogao sam vozim kogu god hoću konja. Da. C2 VTS je bio moj prvi izbor, ali zapravo sam završio sa Citroenom C4 VTS, koji nije ni bio pravi VTS, u smislu, ja sam teo benzinca, završilo je sa dizelom, ispala je neka, kako to obično biva, kombinacija, s obzirom da se moj ćale bavi, i tad se bavio jako uspešno servisom, i morali smo da gledamo nešto iz Citroenove, Citroen Peugeot grupacije. Ispala je neka kombinacija, poprilično povoljno je kupljen C4 VTS, 2.0 dizel, 136 konja, koji je možda i malo jači auto za prvi auto. Boga mi jeste, tu je nam, još je lagan, tako da... Da, ali sam imao dobru obuku, u smislu, ćale me uvatio, ajde da probamo auto zajedno, da probaš kako izgleda kad kočiš naglo, kad ubrzavaš naglo, čisto je sprečio da te neke stvari samostalnog isprobavanja dovede na minimum, već da odredim to u kontrolisanim uslovima koliko je to moguće sa njim. C4 je zapravo dosta zabavan auto bio, naravno kao i svaki klinac Ložana, ja sam našao način, na njemu ne može se isključiti kontrola stabilnosti, ja sam našao način, skinuo sam džek od ABS-a kod zadnjeg točka i onda nemaš ni ABS, ni SP, ali kao... Imaš zabavu. Imaš zabavu, ali to je to. Kad si klinac, ti misliš da ti kidaš vožnju, ti si to skonto, ti znaš to da cepaš. Posle C4 došao je DS3 koji dan danas imam, DS3 Racing. Opet otvorila se prilika, ja sam gledao Megane RS, to je bio moj neki izbor, Megane 3 RS tada, nov. Međutim, bio je skup i prosto nisu se sklopile kockice, DS3 je izleteo kao izbor i onda sam završio sa njim. A do Porschea smo došli, mogu kažem smo, zato što ne mogu da kažem da sam sam došao do toga. Istraživao sam puno o tom automobilu i pratio sam samo tržište. U saradnji sa nekim od svojih prijatelja, mi smo razmenjivali, što se kaže, mišljenja. Znaš no kako to ide? Da. U kafiću razmenjujete, pričate o automobilima. I igrom slučaja, ja sam ispekulisao da će 997 da skoči sa cenom i da je sada prava prilika da se taj auto uzme. Bukvalno, ono, poslednje pare, što se kaže, daješ na taj auto jer veruješ u nešto da će da ti zaradi. To je bila jedina slamka u tom trenutku da ja uspem da dođem do tog automobila. Sad ljudi misle to je auto od 100.000, to nije auto od 100.000, to je auto koji je tada bio u niskih 30.000. Toliko je auto košta, jednostavno. Taj auto sad košta blizu 50, ovog trenutka. Sa ovim 3 godine cenama, kasnije, da. Nije čudno. I to je, ja sam bukvalno ono, insistirao da nađem način da kupim taj auto. Našao sam ga, kupio sam ga u toku tog perioda kada imaš nešto. Ja ljudima uvek kažem, kupite, nađite način da kupiš nešto, naći ćeš način umeđu vremenu da zaradiš dodatne pare i da kreneš da pokrivaš te troškove. Tako sam i sam krenuo da živim. Imao sam dovoljno para da samo pokrivam račune stana. A vremenom, kako ti rastu apetiti, nađeš način da zaradiš više para. Elem, auto dolazi, cene bukvalno u 6 meseci raste 10.000. Ja ono, u fazonu, to je to. Da li da ga prodam sad? Ne. Našao sam ono način da mi bude komotno da ga imam. Između ostalog, napuštam Top Speed, osniva se Ajduk, kreće to da raste, da se radi, Porsche kao investicija, serijal
to što sam sam izučavao, to sam krenuo da plasiram na YouTube-u, cena još skače. Neću ja kažem da sam je na neki način ja podigao, sam sigurno uticao na popularnost Porschea 997 kod nas. Izleće opet kombinacija, nudi mi se identičan auto kao moj, samo u boljoj opremi. Tada već, što se kaže, zaradio si neke novce, guraš priču, uzima se još jedan i ja u dva dana, pošto nisam mogao da imam oba, ponudim oba da prodam i u dva dana dođu dva kupca i prodam oba auta. I ja završim s parama na gomili i zaradom od tih automobila sve na gomili. I šta da radim, pare gube vrednost, trenutno, inflacija je velika, situacija je takva kakva je, u šta uložiti, kupiti stan, trenutno je besmisleno, a i nije dovoljno novca za neki stan. Ja krenem da kopam tržište i naiđem na turba ovog, kao što sam rekao, 3800 komada je samo napravljeno. Dobra investicija, niko ga uopšte nije smatrao kao opciju, ovaj auto. Mislim, ono, planetarno, niko nije, na forumima nije bio popularan, strani YouTube kanali nisu pričali o ovom automobilu, jednostavno je bio nekako sakriveni dragulj. Da, zaboravljen je dragulj, svi su zaboravili da ovaj auto je napravljen u maloj seriji i tako dalje. Ja ga uzimam isto u prvih mesec dana, kreću svi YouTube kanali, ove stranice tipa Total 911 i ostale ove strane koje pratim, koje analiziraju tržište i ostalo, kreću da pričaju o 997.2 Turbo, izlazi klip šta vozi Ben Collins, onaj Ben Collins, tako zove, originalni vozač Stig. Aha. Stig privatno vozi 997.2 Turbo, izlazi video. I naravno da cene i Savin. I ono, stonks što se kaže. Ali opet, ovaj auto nisam kupio da bih zaradio, već je to bio jedini put do Porschea. Nisam imao pare da iskeširam 911 i da kažem, boli me dupe. Da. Nego sam morao da napravim mali hustle i da izokrenem i da izvrtim pare kako bi sada došao do ovoga i to je to sad. I nisi se pokajao. Nisam se pokajao, vozim auto posla. Koji je... Koji mora vremenski doživeti, ovaj auto mora da se doživi, bukvalno. Znači vi kad ga vidite na ulici, to je jedna stvar, kada sednete, to je druga, a kada stisnete gas ono do kraja, što se kaže u sportu i sve to, to je nešto totalno van bilo kakvih priča. A sad nam reci nešto o kanalu iDoc Media. To je inače kanal koji ja pratim odavno i koji, onako mogu reći slobodno, lično jako volim, jer se bazira na kvalitetu. Dakle, kvantitet nije ne primaran, nego ni šesta rupa na svirali, što se kaže, jer pregledi nisu ništa specijalno, a opet kvalitet je hollywoodski. Pa nama zapravo cela ideja YouTube kanala, mi smo osnovali produkciju, Pera i ja, Pera je dečko s kojim radim, i mi smo 50-50 u tome. Znači nije ništa moje, nije ništa njegovo, zajedničko je. To što se ja prezentujem više nego on, to smo tako mi odlučili. I se svađaju se. Da. Imamo ovde neke nesuglasice među pešacima. Da. U svakom slučaju, taj kanal je zajednički i on je nastao kako bi mi krenuli da radimo za druge ljude. Znači, meni su glavni cilj klijenti i odatle mi vučemo i najveću zaradu gde radimo za druge. YouTube kanal je nastao kao neki marketing naš lični, kako bi mi ispromovisali da iDoc Media zapravo postoji, da se nalazi na tržištu i kako bi mogli da pokažemo naš kvalitet, odnosno šta mi radimo. I iz tog razloga, kad smo već u autosvetu, kad već radimo automotive content, ja sam bukvalno ceo svoj život zaljubljen u automobile. To nije nastalo juče, od malih nogu, od preko servisa, preko svega što sam se nagledao, ja od, kad sam postao svestan, ja sam okružen automobilima. I samo sam spojio jedan i jedan i nama nije napor da radimo to što radimo, jer mi stvarno živimo taj život. Ja stvarno živim tu produkciju koju radimo, ta putovanja na koje idemo, to nije ništa za kanal, to je
Mi idemo svakako, da su se one bi snimili. E, to je jako bitno da se kaže, jer ljudi misle da putovanje gde on ode na Kopaonik, kao sad na primer, to je sve negde sponzorski plaćeno i td. To da. Nema veze sa YouTube-om, ti pregledi, to ne mogu da zarade da odeš do Ade Ciganlije, a ne do Kopaonika. Nama nije cilj da živimo od sponzora. Nama je super što su sponzori prepoznali taj kvalitet i angažovali nas da budemo njihovi, da kažem, reprezenti na neki način, ali ima dosta sponzorstva koje smo odbili. Jer jednostavno ja se lično ne slažem s nekim stvarima i ne želim pošto poto da reklamiram. Nije mi uopšte... Jel možeš da nam kažeš jedan primer, ne moraš konkretno naravno ništa, ali šta je to što tebe odbije od sponzora kad on želi da te sponzoriše? Pa, prvo šta me odbije, ono što ja prvo, taj proizvod, na primer, koji potencijalno treba da reklamiram, da li bi ga ja koristio? Znači, to je prvo i osnovno. Neću da reklamiram nešto, na primer, angažuju te da reklamiraš sredstvo za čišćenje auta, recimo, koje ne radi, ili je loše, ili jednostavno je loše, ne bi. I ti sad treba da stavim, ja treba da stavim svoje ime, bez obzira da li je popularno ili ne, iza tog proizvoda. Neću to da radim, nema tih para. U nekom od prethodnih epizoda, Strahinja Đorić sat na ruci je komentarisao Volkswagen. Da. On je... Znači, drvljem i kamenjem zasipan zato što je rekao da mu se golf ne dopada. Tu se postavlja isto pitanje i tebi. Šta misliš o golfu? Ne stavljam te na stup srama, kaži slobodno šta misliš. Generalno nisam ljubitelj Volkswagena, baš nisam. Iz nekih drugih razloga, to smatram jednostavno da u toj klasi postoje bolji automobili i da daleko od toga da je loš auto. Ali ne opravdava taj imidž koji je bar na ovim našim prostorima toliko zastupljen. Evo, na primjer, Golf kao najzastupljeniji auto, lično mislim da je, otkud znam, Megan bolji auto. Lično, da. Na primjer. Da. Eto, ali to je opet moje neko mišljenje. Mislim da je Golf precenjen u tom smislu vrednovanja, ali to je zapravo jedan običan auto, bez emocije, tačka A, tačka B. Golf je tačka A, tačka B. Golf GTI, ako odlazimo u onu sferu koja mene lično zanima, ta sportska vozila, Megane RS ga jede za doručak. Ubija ga, u svakom pogledu ga ubija. Možda je Golf brži na pravcu, ali pravac, stvarno. Znači, ono... Nije pravac, on da. Dosadno je, okej, stisnućeš gaz 2-3 puta, uradit ćeš stage 1-2-3, bit ćeš najbrži od semafora do semafora, koga briga za to? Pa. Znaš, poenta je kako tebe taj auto radi, u smislu kad ti odeš da se provozaš za svoju dušu, emocije, mora da ima emocije. Neki X faktor auto, Golf ga nema. Tu se nameće sljedeće pitanje, nisi dakle ljubitelj Volkswagen vozila, a voziš Porsche-a. Sad će neko reći, pa Porsche je Volkswagen, samo malo skuplji. Pa, trenutno, ako pogledamo trenutnu postavku, da. Ali, i ako pogledamo neke stvari, postoje tu dosta delova, bar kod ovog modela isto postoji, dosta delova koji su, ono, imaju, što se kaže, Volkswagenov kataloški broj. Da, mislim, da. To su neke gluposti, pa svetlo za tablicu, otkud znam, ali postoje sličnosti. U svakom slučaju, Porsche, bar 997 generacija, je poslednja generacija Porsche-ova koja je napravljena u nezavisnoj Porsche-ovoj fabrici. Hoću da kažem, Porsche je pravio i plan i pitao se za sve. 991, njegov naslednik od 2012. godine, je već pod dosta, da kažem, onom dirigentskom palicom, dirigentskom palicom Volkswagena i već se vidi da su tu materijali lošije kvaliteta korišćeni, vidi se da završna obrada nije toliko dobra, a i eto, znači jednostavno sedišta su liče na Golfa, ne mislim opet ništa loše, i dalje je to Porsche, i dalje je to dobro, ali nije onaj istinski Porsche, zbog toga se ovaj automobil mnogo više ceni od 991. I ono što nas možda sve najviše zanima što se tiče ovog Porschea je koliko košta održavanje, koja je potrošnja, jel troši 5-6 litara ili toliko potroši kada ga upališ na vrm? Da, pa toliko potroši na paljenju, bukvalno, ali ne troši puno, evo meni je trenutna potrošnja, sad ćemo pogledamo baš live ono potrošnju, 13.1, što nije neka potrošnja, 53 km na sat je prosečna brzina, tako da ovo nije full gradska vožnja je oko 16-17, ali je podnošljivo, iskreno podnošljivo je, za razliku od, na primjer, M5 T60 koji sam vozio
prošle nedelje 27 litara, pa ja ne znam koliko da trošiš, ali kada te 100 eura košta 200 km, boli. Boli, brate. Da, odeš do Crne Gore. Bukvalno, znaš, ono, osjećaš se kao da te neko reketira. Znaš, nije realno. Da. A održavanje ovog auta, moj auto u garanciji, Porsche ima tu foru da može da se produži garancija do 15 godina starosti. Ovaj auto 2010, znači može još 3 godine da se produži. Sad ću saznam koliko košta produžeta garancije, još uvijek ne znam sa tačnošću. Da. Mislim da je negde oko 1.500 eura godišnje. Ali s obzirom da je u garanciji, auto mora da se održava u ovlašćenom servisu. On nema mali servis, ima među servis i servis, ne, da ima ovako, on za održavanje ima među servis, servis, veliki servis. Veliki servis je na 12 godine ili 180.000 km, što je ovde određeno, ne. Tu ide i servis menjača, tu je plaćeno, imam račun, za ovaj auto u Švajcarskoj 3.000 franaka. U ovlašćenom servisu? U ovlašćenom servisu, znači auto garanciji, toliko košta u Švajcarskoj, verujem da bi kod nas to koštalo jeftinije, ali ne previše, možda 2.500 eura. To su te cene, da. Mali, tačni među servis je, sad su mi javili da treba da ga radim, 47.000 dinara, samo zamena filtera i ulja. Ali opet znači, to nisu filter neke... ulja, filter ulja i ulje. Ali opet to nisu neke skandalozne cene, ono ti kad kažeš Porsche, to je, očekuješ... Pa jest, očekuje se više, očekuje, ali mogu ti reći... Dobiješ to... i veliki servis i dobiješ i servis menjača i sve to za, ono, 3000 evra. Ne, to je okej, okay. to nemam što se kaže zamerku. Da. Među servis nije jeftin, jer ide 8 litara ulja, 8 litara ulja, filter ulja i rad, je oko, eto, 400 eura. Da. Ne kažem da, znaš, kao sad, joj, skupo, šta ću sad, ja da, ja, da. Nego, jednostavno nije malo, mislim, da, s obzirom šta dobijaš, jer to isto bi verovatno u nekom neovlašćenom servisu mogao da prođeš za duplo manje. Da, da. Ajde, ovde ima malo zezancije oko ulja u turbinama, jer treba i tu da se ispusti malo. Takođe, ovaj auto ima suvi karter zbog naglih promjena G-sila, tako da nije klasično menjanje ulja, otpustiš jedan šraf i on iscuri, ti sipaš i kao vozi, već ima tu malo zezancije. Da. Ali opet nije ni to nešto nepoznato. Što se ostalih stvari tiče, to gume. Gume nisu toliko skupe, prednja dimenzija gume je 235-35-19, to sad vozi Golf GTI, bukvalno. Tako da te gume su možda oko 150-200 eura komad i to pričamo o nekoj premium, o, da, da, da. Premium klasi da se stavi. A nazad su eto malo skuplje gume, košta oko 350-400 eura komad, ali nazad je isto valjak, 305-30-19. Da, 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 široka da. Guma. I ne znam šta neke bih još... Neke kočnice, nešto... Da, kočnice, prednje pločice isto nisu toliko velike, nema keramičke diskove pločice, postoji verzija, to je onda skupo, to je ono 10.000 eura. Da. Ali ovde su prednje pločice oko 300 i mislim da je disk iz originala 200-300 po komadu. Da. Slagaću ti, diskovi su mi dobri, nisam gledao. Pločice sam kupio jer sam mislio da će budu pred kraj kad dođe auto, ali nisu. Pa sam ih nek stoje. Nek stoje, da, nek da. Stoje. Za u kuću. Da, generalno, mislim, kad kažeš Porsche, ljudi očekuju ekstremno skupo održavanje. Okej, da se razumemo, kad porediš sa nekim ono, puntom, naravno da će bude skupo održavanje. Naravno, ali ako sad... poredimo sa Lamborghinijem ili Ferrarijem, je prejeftino, da. Jer, da. Na primer, Lamborghini, Gallardo V10 koji je automobil iz ovog nekog perioda, menja se set kvačilo na 3 do 5.000 km. I to košta 3.000 eura. Jer je karbonski set. Da, onda da, imaš da, održavanje, naš ono, među servisi, ventili, vođice, ti automobili, ono, što se kaže, jedu struju, pa ti akumulator često iscuri, crkne i ostalo. Za, u odnosu na ta kola, ovo je džabe. Da, da, bukvalno, ono, kad pričaš, sad možda će neko da kaže, vama je to jeftin, mislim, nije jeftin, da se razumemo, ali nije sad ni ekstremno skupo, ovo je visoko performantni model iz sportska klasa, tu nema... Tako je, tako je. Vrhunac. Ovo je auto koji košta preko 200.000 nov. Da, da. Turbo da. Košta jako puno kao novo auto. Turbo, da. Turbo sada košta 230.000, mislim, danas da kupiš nov turbo 230.000, to su nenormalne pare. Ozbiljne, ozbiljne cifre, da, da, zato kažem, ono, održavanje... I da ti dobiješ pouzdan auto za uzvrat, to je jako dobro.
Dragi moji, to bi bilo to za današnju epizodu i kolegu Aleksandra Savina i njegov brutalno dobar Porsche. Mi se vidimo u narednim epizodama, a do tada ne zaboravite da lajkujete snimak, šerujete i subscribe-ujete se. Obavezno sam.